Socijalni stanovi ne odnose se na socijalno ugrožene, kako većina nas misli. Oni koji nemaju nikakva primanja ne mogu konkurisati za kupovinu ili iznajmljivanje socijalnih stanova. Porodice sa nižim primanjima će moći da iznajme stan po povoljnim uslovima, dok će porodice sa srednjim primanjima moći da kupe ovakav neprofitni stan. Ja kao direktor stambene agencije, čija žena nezaposlena, imam troje dece, mogu da konkurišem po primanjima za stan, neprofitni stan. Ja to naravno neću učiniti pošto imam rešeno stambeno pitanje, ali hoću da vam kažem koji je gornji prag te skale. A donji prag te skale će biti prag gornji za ove niskodohodovne. Ako ne mogu da kupe neprofitni stan, moći će da ga zakupe na određeno vreme. Stambenoj agenciji moći će da se jave sva domaćinstva koja ispunjavaju uslove za kupovinu ili iznajmljivanje socijalnih stanova. Za sada se ne znaju tačni uslovi za konkurisanje jer Vlada Republike Srbije još uvek nije donela uredbu, ali se neki opšti kriterijumi podrazumevaju. Najbitnije je da porodica nema rešeno stambeno pitanje. Kao drugo, gledat će se primanja te porodice. Kao treće, gledat će se broj članova domaćinstva. Kao četvrto, gledat će se invaliditet. Tako da biće bliže izdefinisani uslovi, pravit će se liste i na osnovu tih lista delit će se stanovi. Neće se deliti, nego moći će da se kupe i zakupe. A građane smo danas pitali šta misle ko treba da ima prednost pri kupovini socijalnih stanova. Socijalni stanovi, to sumnjam da u ovo vrijeme ima od toga išta. Uvek bi trebali imati prioritet mladi parovi sa decom, naravno. Sad, što se uslova samih tiče, u ovo vremena je teško napraviti dobre uslove, znači kredit koji bi morao biti podnošljiv za građanina. Koja je rata u današnje vreme podnošljiva, jako je teško odgovoriti. Nemamo srednji sloj i smatram da ova omladina treba da ustane i da traži svoje prava, kao što ste vi. Samo mogu da vas pitam i da sama sebe pitam, ko ima novaca danas da kupi socijalni stan? Iako je projektom bilo predviđeno da se u Novom Sadu izgradi 220 socijalnih stanova, zbog nedostatka novca za sada će se graditi 35 u Kisačkoj ulici. Socijalni stanovi biće jeftiniji za deo profita koji uzimaju investitori. Još jedna od pogodnosti za kupce biće kredit na 20 godina s kamatom od 4%.